Sazvala sam hitan sastanak i pozvala predsednike opština da čujem iz prve ruke, dakle, šta se dešava i kakve su njihove procene, koliko je uništeno useva ovde u Gložanu. Vidite da je to zaista jedna velika elementarna nepogoda i da su usevi pa skoro ili 100% uništeni, a bilo je oštećenja, manjih oštećenja ovog puta na objektima u Bačkom Petrovcu, kao nešto malo i u Bačkoj Palanci, a razgovarali smo i sa Temerinom i sa Bačem i Temerin je rekao da može sam da snese štetu jer nije nekog većeg obima, što je naravno dobra vest i za građane Temerina. Paradoks je, evo ovde danas stojimo upravo na Svetskom danu životne sredine i ja sad idem u Obetsku baru da pričam o potrebi da štitimo životnu sredinu, a počinjem dan ovde gde je priroda svojom nepredvidljivosti učinila veliku štetu. Mi moramo sa tim da se suočimo u budućnosti i da, radimo na tome da budemo spremni materijalno, jer drugog načina nema, da saniramo svaki put štetu i pomognemo poljoprivrednim proizvođačima i ljudima koji imaju neke štete na objektima ili nekim javnim dobrima. Sačekat ćemo da vidimo šta će kaže komisija, koliko je to procena štete, treba nam procena, odnosno tačni podaci koliko je poljoprivrednih gazdinstava osigurano od elementarnih nepogoda i to će biti jedna posebna priča i tema. Mi sigurno ne propagiramo, i ne predstavljamo osiguravajuće kuće, ali moramo i razviti tu društvenu svest da je to sad nešto što se očigledno iz godine u godinu ponavlja i nema šta da se čeka. Moramo svi da štitimo i svoje kuće i svoje imanje na najbolji mogući način. Kada oni završe procene, vidimo koliko će osiguranje moći da isplate štete, odnosno koliko je uopšte gazdinstava osigurano od ove vrste elementarnih nepogoda, da pronađemo iznose novca. Vi znate koliko je, sad se nalazimo na polovini godine, koliko para ima u budžetu, ali ćemo sigurno naći način, dogovorili smo se sa svim sektorima, da radimo neki mali rebalans i da pomognemo koliko to autonomna pokrajina Vojvodina može iz svog budžeta. Predsednica opštine se javila juče i Ministarstvu poljoprivrede sa molbom da razgovaraju sa ministrom poljoprivrede takođe i da vidimo koliko bi mogli da izađu u susret i izdvoje finansijskih sredstava da se pomogne ovim zaista oštećenim područjima.